Okej, dakle reaguje, vidi se. Gdje smo sada? Dakle, nalazite se u prikazu mog ekrana i vidite fraktal. Dakle, ajde da vidimo gdje smo. Dakle, cilj je da vam pokažem neke stvari koje sam zaboravio da vam pokažem. Dakle, ne ovo, nego ovo. Spomenuo sam vam dijagonalizaciju matrice, ta dijagonalizacija matrice ja nisam učio na fakultetu, da li ste vi učili ne znam, ali verujem osnovano da niste baš sretali u primjeni. Ja je smatram za dosta važnu i za analizu diskretnih sistema, jer vam upravo ona kaže zašto polovi diskretnog sistema treba da budu u jediničnom krugu, i za analizu kontinuumnih sistema koja vam kaže zašto eigenvalues, odnosno polovi kontinuumnog sistema za stabilan sistem treba da budu u levoj kompleksnoj poluravni. To se zove eigen decomposition of a matrix i ovo vam je članak na Wikipediji koji se time bavi. Odatle sam uzeo notaciju q lambda q na minus prvi, ja mislim čak i da sam ja tako učio u Americi, međutim, ne znam, ja sam koristio u jednom od prethodnih predavanja p. I ovdje imate niz primjera, međutim tu se pominju neki slučajevi kada to ne može da se izvede ili se pominje Jordanova forma, mislim da se pominje u ovom članku, evo ga, kako ide dekompozicija, kako idu vektori, evo ga. Jordanova normalna forma, ona se tu pominje, evo, pogledajte, to je ta Jordanova normalna forma. Dakle, pominje se kao see also, evo ga. Ne smijem da otvorim previše prozora jer je mašina slaba, pa će da se pojavi problem sa snimanjem. Dakle, Jordanova normalna forma u slučaju da imate repeated eigenvalues, u slučaju da imate vektore koji nisu unique, ove sobstvene vektore matrice, ali to je advanced topic. Klik, gasimo advanced topic. Matrica koja se može dijagonalizovati, piše ovdje priča, vjerovatno sam odavde povukao p, međutim to p bi bilo kuna minus prvi na veze. Dakle, ovdje se ide priča oko toga koje se matrice mogu dijagonalizovati i vjerovatno ovdje opet imate Jordanovu normalnu formu negdje da se pominje. Ne vidim je ovdje, evo, Jordanova normalna forma se i ovdje pominje. Dakle, u slučaju kad ne može, šta se radi? Jordanova normalna forma. Dakle, dijagonalizabilne matrice i eigen decomposition smatram da je dosta važno za razumevanje sistema automatskog upravljanja. Druga stvar koju sam htio da vam ispričam, a zaboravio sam, jeste pitanje ove naše simulacije. Evo je simulacija kako je išla i evo je slika, čekajte, evo je program koji je to ranovao. Taj program je imao sistemsku matricu, tranzitnu matricu, N sam je ovdje označio, nije T kako je označena tamo. Uvijek vam je to muka dok ne usaglasite označavanje, prema tome znate šta je, to je suština, dakle 1H minus H1. Ovdje ćemo dodati u sljedećem pokušaju minus h na kvadrat, ali to je sljedeći pokušaj. I šta se događa sada? Dakle, to sam iterirao i kako sam sliku dobio, dobio sam ovakvu sliku. Ta slika mi je pokazala da treba h da smanjim do neke granice, ako neću nestabilnost rješenja da mi se pojavi. Međutim, ako koristim forward Euler, ja sam on the long run, dakle na duge simulacije, nužno osuđen na nestabilnost. Zašto je to tako? Vidjet ćete, nadam se u okviru ovog časa što već polako gubim nadu, kada budem analizirao local truncation error i njegovu fazu. To je prilično interesantna stvar koju nisam predavao ranije, ubacit ću kao i dijagonalizaciju matrice u vaše predavanje. Zašto? Zato što vam je to common knowledge koji nije samo pitanje energetske elektronike 2, niti energetske elektronike, nego je pitanje vašeg razumevanja sistema. Šta se u sistemu događa, zašto je nestabilan i kako ćete da se izborite sa tim problemom. A sistem može biti u automatici, u energetskoj elektronici, u bilo kakvoj elektronici, u telekomunikacijama, u bilo čemu. Dakle, mislim da ima širu primjenu ovo što vam pričam, zato vam to i pričam. Šta sam htio sada? Htio sam malo matematički da razmotrim to pitanje. Šta se događa kada time step svodim na nulu? I ovdje postoji jedna vx maksima, da li je ova, samo sekundar, ili ima limis, ima limis, to je tako. Dakle, kaže ovako, n je ova tranzitna matrica, kasnije sam je nazvao t, ne znam ja kako je zovem, dakle, m je od matrica, 1h minus h1. I ona ima odziv koji je kosinusoida sa početnim vektorom 1, 0. To je to. Dobijem eigenvektore, evo ih eigenvektori, i evo kako izgleda dijagonalna matrica. Dakle, ona ima eigenvalues 1 minus jh i 1 plus jh. Njihova apsolutna vrednost je koren iz 1 plus h na kvadrat. Ok, no big deal.
Ok? Evo je Q matrica, to su eigenvektori, evo je invertovana Q matrica, evo kad ih izmnožim šta dobijem i dobijem istu polaznu matricu kao matricu M2. Nju sam dobio kao Q puta dijagonalna puta Q na minus prvi i kad je svedete, kad ekspandujete, dobijete polaznu matricu. Evo, napravili smo razliku. Tu sam razliku na nekom od prethodnih časova numerički računao i videli ste da ne možete baš da dobijete da su to 4 nule, nego su 4 jako mala broja. To što su 4 jako mala broja je veliki problem u primjerama zato što niste sigurni da li je to nula ili je zaista neki mali broj koji treba da dobijete. Ok. Sljedeća stvar koju sam radio, deklarirao sam, dakle, deklarisao sam da je h realan broj. Zašto? Da bih dobio apsolutnu vrednost od eigenvalue. Eigenvalue, a je od eigenvalue, apsolutna vrednost je caps, kompleksna apsolutna vrednost, 1 minus i h. Evo. Naravno, potpuno ista stvar bi bila da sam ovde dodao i caps. Caps od čega? Od 1 plus i h. Samo sekund, to je c. Caps od 1 plus i h, tu neće da bude dodeljena vrednost, ali pojenta je plus. Ovde je minus, sad treba da stavim plus, taj plus neće promeniti ništa, to je moja pojenta, dakle ništa drugo, nije dodeljena vrednost. Jeste šta je ovo trr? Ovo je time error. Dakle, šta se događa sa vašim odzivom kada t teži beskonačnosti? Nekad te teži beskonačnosti, nego za određeno h, a za fiksirano t. Posle ću da pustim da h teži beskonačnosti polako. Idemo korak po korak. Dakle, ja sam uzeo ovu apsolutnu vrednost, dakle ovo 1 plus h na kvadrat sa kvadratnim korenom, i to sam podigao na broj koraka koji su mi potrebni da dođem do vremena t. A taj broj koraka je t kroz h. I šta sam dobio? Dobio sam 1 plus h na kvadrat sa t kroz 2h. Ovo je jedna polovina zbog kvadratnog koraka. I šta sam sad hteo da uradim? Šta se događa kada pustim da mi h teži 0? Dobijem da mi je ta vrednost, dakle amplituda koju ću dobiti u trenutku t, dakle t od početka simulacije, dakle apsolutna vrednost od lambda na n. Dakle, to je ono što sam računao, lambda na n, pritom je to n za fiksirano vreme t. Što je manji korak, to je veće n, jer vam je h puta n jednako t. I šta sam uradio? Kada sam pustio limit, kada h teži nuli, dobio sam 1. Dakle, ja mogu da dobijem granično stabilno rešenje, ali za to granično stabilno rešenje ja moram da imam time step koji teži nuli, odnosno da je jednak nuli, a tada ne mogu da koračim po vremenu. Ovaj analitički rezultat se slaže sa onom grafičkom interpretacijom gde se vam pokazao oblast stabilnosti kao krug koji se naduvava i koji u graničnom slučaju obuhvata celu levu kompleksnog poligrafa. To je to. Vi sada možete za određeno vreme t, za određene konkretne vrednosti h, da dobijete kolika je vrednost tog eigenvalue-a. Dakle, evo ga, to je trr koji je definisan, evo ga ovde stavim trr. Ok, to je ovo, je li tako? Jeste. Aha, super. I sad ću da kažem, to me trr ne interesuje, nego me interesuje to f od trr. Za šta? Za, recimo, t neka bude jednako 1. Čekajte da sklonim ovo blanko da mi ne krene da izmišljam nešto. I stavim da je h jednako 0.01. To je 100 koraka do tog t. Ba, koliko je to? To je ovo. Aha. A ako stavim t h da je 0.01, to je već više. Ostavim da je 0.00001, to je 1.0. Međutim, moram da koristim veću preciznost da bih ovo dobio, sad ne mogu da se setim tačno koliko, kako se definiše to, moram bi da pogledam u helpu, neću da trošim vreme na to, ali poenta je da, kako smanjujete h, tako vam se približava jedinici vaš stepenovan eigenvalue u tom trenutku. Evo, sad smo već izašli iz domena preciznosti, morao bih da povećam preciznost. Naravno, ako bih povećao vreme,
ovo bi moglo da bude katastrofa. E, vidite, ovde neće ništa da se događa sa povećanim vremenom. Zašto? Zato što sam ušao u jedinicu sa zaokruživanjem. Dakle, jednostavno, došao sam do jedinice i dalje stepenovanje nije ništa radilo. Dakle, ovo mi je već pitanje numeričke analize i greške ocencene, greške konačne dužine reči. Ako bih sad ušao u analizu, pojao bih još jedan čas, ne smijem to sebi da pustim, ali hteo sam da vam pokažem da imate granično stabilno rešenje ako H teži nula. Dakle, i ovaj primer mogu sada da segnem, Ctrl+S, verovatno nisam mislim, dobro, to je to, ubijem. Dakle, ovu sliku smo objasnili, to je to. I šta ću sada da uradim? Sada više neću da koristim FDC, dakle, forward Euler sa sinusoidom, nego ću da koristim ovaj drugi. Dodao sam minus H na kvadrat, to će da mi stabiliše rešenje. Fizičku interpretaciju toga sam vam već objasnio, međutim, vidite da već se sa ovolitskom tablom i sa ovoliko promenljivih u predavanjima gubim. Mogu misliti koliko se već vi gubite u količini informacije. Zbog toga sam pojednostavio celu stvar, stavio sam da je L jednako 1 u SI jedinicama, što bi bilo, da je C jednako 1, da R bude toliko da bude granično stabilno, i u tom slučaju moja tranzitna matrica dobije još jedan stabilišući faktor, to je 1 minus H na kvadrat. Kad H teže nuli, to postane nula. I to ne vrši nikakvog uticaja. Ok, i šta ću da uradim sad? Sada ću da ramim to, ali ću pre toga da obrišem prethodne slike, dakle kontrola ovde. Sada ću da uradim close od svih prethodnih slika ovo, evo ga. To će sada da bude close-nuto. Čekajte polako da vam pokažem te prethodne slike kako se close-uju su. Ono je close-nuto, da ću sam uradim, može se mi već close-nuto, nema veze, ne vidim ih, nema veze. To je to. I šta ću da uradim sada? Sada ću da ramim, ovaj FSin, forward Euler sinusoida, i to će da bude sa stabilan, čekaj ovako, ovdje, to je to. Koliko tačaka, koliko sam počeo? 10 recimo, ne sećam se više, evo ga, to je to. I šta ću da plotujem? Plotovat ću isto što i u prethodnom slučaju. Ups, evo. Sad pogledajte, vidite da vam je amplituda tu negde, da je stabilna, da je oko 1. Aha, super. Ali moje kolo ima gubitke, moje kolo je stabilno, a ono ovde se pokazuje kao granično stabilno. Ovo je odličan primer za perpetuum mobile dokazan simulaciju. Ok, sad ću da uzmem da promenim korak. Sad ću da promenim korak i reći ću ovako. Ramim ponovo program i kažem neću više 10, nego će da bude 100. Ok, kako će da izgleda plot? Ups, plot izgleda kao još bolja sinusoida. Dakle, ovo sad izgleda kao pristojna sinusoida. Čekajte, stavim grid. Dakle, grid. Ok, evo ga grid. I još ću da stavim, recimo, dakle, ovi limiti su ok, dakle, x-lim, da bude od 0 do 2 zvezdica pi, evo ga, i ups, ne, to 2 pi, nego da je 10 zvezdica 2 pi, samo sekund, a, ovo nije maksima, dakle, 10 perioda prikazujem, evo ga, to je to, i šta ću još da stavim, evo je slika, dakle, slika sa svim pristupom, vidite kako je amplituda sa svim solidima, kako održava amplituda. Ok, šta još imamo? Imamo sledeće, ne treba y-lim da setujem, dopustimo još jednu simulaciju, a ta simulacija neka bude, sa koliko je bilo 100, neka bude 10.000, 10.123, malo je duže trajala simulacija, uradimo plot, evo da plot, i pogledajte ovaj zeleni plot i narandžasti plot se skoro poklapaju. Dakle, to što sam ja smanjio korak 100 puta, što sam 100 puta povećao vreme izvršavanja programa, nije dalo nikakav rezultat, nikakvu razliku u rezultatu. Ovo je dosta važna stvar. Dakle, izbor vašeg vremenskog koraka simulacije je dosta važan. Ja sam dobio praktično isti rezultat sa 100 puta manje računanja. Ako je to 100 milisekundi ili 1 milisekunda, nije bitno. Ali ako je to 1 dan ili 100 dana, to je ogromna razlika. I zbog toga je jako važno, na to ćemo se vratiti malo kasnije, na kontrolu local truncation error i kontrolu stabilnosti, zato je važno znati koliki je maksimalan time step koji vam daje dovoljno dobru simulaciju, dovoljno dobar rezultat simulacije, a pritom minimalno opterećuje račun. To je to. Još jedna stvar na koju sam hteo da vam skrenem pažnju, a to je broj perioda. Dakle, onda očekujete od vaše kosinusoide da imate 10 perioda. I da i ne. Ovo ovde možda malko je manje od 10 perioda.
ili više, kao da je frekvencija bila viša ranije. Zašto do toga dolazi? Vidjet ćete opet nešto kasnije, dakle vama se rešenje diskretizovanog sistema ne poklapa identički sa rešenjem vašeg kontinuumnog sistema. Dakle, to je bio drugi problem. Dakle, kao što vidite, perpetuum mobile smo dokazali. Odmah moram da vam spomenem da postoji pun tekst koji se ovim problemom bavi, koji se nalazi na vašem sajtu, ali da bih došao do njega, moram prvo da vam ispitam pitanje stabilnosti forward ordera. Dakle, što je sledeći korak? Sledeći korak je da ja prebacim ekran i sad mi od ovoga više ne treba ništa. Dakle, pokazao sam vam da smo dobili stabilno rešenje gde imamo otpornost R ovde, mislim vi ne vidite verovatno kursor, koja je jednaka tom koliko treba da bude, međutim, ako izaberem H, time step, da je L kroz R, ja dobijem stabilno rešenje. I to je ono što pravi problem. Tako vam forward Euler stabilan sistem pretvara u granično stabilan. Što je marketinški efektno jer vam pokaže kako možete simulacijom koja je korektno sprovedena, do duše bez razumevanja šta ste radili, da dobijete granično stabilan sistem, odnosno perpetuum mobile. To postavlja veliki limit na simulaciju. Dakle, vi morate da razumete šta simulacija radi. Jer nije uvek da vam rezultat simulacije se poklapa sa fizičkom realnošću. Dakle, nije samo stvar da imate program za simulaciju, morate da razumete šta radite. Pauza za brisanje table, pa idemo u stabilnost backward order. Pauza. Ok. Obrisane table, još su neki poslovi završeni, dakle, valjda ovaj flomaster piše, jedan će pisati. Dakle, gde smo sada? Sad smo na backward orderu, ovo piše. Interesuje nas stabilnost. Kako ćemo da ispitamo stabilnost? Pa, korišćenjem naše benchmark equation, a ona je u jednodimenzionalno ovako, dx po dt jednako lambda x. Dakle, to je jednačina koja je kontinualna u vremenskom domenu, diferencijalna jednačina, i ja kažem da će ovo lambda da bude razmatram da je kompleksan broj zbog oscilatornih slučaja. Ok? To je to. Zašto sam se sveo na jednodimenzionalni slučaj? Pa setite se dijagonalizacije matrice, odnosno eigendecomposition, to je to. Eigendecomposition mi je omogućila svođenje problema koji je matrični na jednu dimenziju. I ja sad analiziram samo jednu dimenziju, to mi je veliko olakšanje, morate da priznate. E sad, u čemu je stvar? Šta kaže Backward Euler? Backward Euler kaže ovako, aha, ja imam dx po dt da je jednako lambda x, što će reći da mi je xn plus 1 jednako xn, to mi se ne dopada kako je u vašem skriptu napisano, pa vam zato sada izvodim, plus integral od tn do tn plus 1 od funkcije koju imam, a to je lambda x od t, dakle lambda puta x od t dt. Ok, mislim, šta ću da uradim po backward Euleru? Dakle, po bilo kom sistemu diskretizacije imam da je xn plus 1 jednako xn plus nešto. Međutim, e sad ovde treba razlikovati šta je x, a šta je lambda, evo sad da brišemo, dakle, ovo ovde je lambda, a x je ono što liči na x. Dakle, plus lambda, mogu da izvučem napolje. I šta će da bude x od t u ovom slučaju? Neće biti xn kao kod forward Eulera, nego će biti xn plus 1. Pošto imam xn plus 1 i na levoj i na desnoj strani jednačine, ovaj problem nije eksplicitan, nego je implicitan. Dakle, ovaj implicitan metod, implicit, metod integracije diferencijalnih, numeričke integracije diferencijalnih jednačina. Šta je problem? Ovde nema problema, pošto je jednačina linearna. Ali, kada ne bi bila linearna, tada bi nastao problem, jer ne bih mogao lako da rešim po xn plus 1. A ja ću ovde xn plus 1, ovde piše n plus 1, izgleda kao n plus n, sad ćemo to da popravimo, dakle n plus 1, a ova Logitech kamera pravi do duše malo bolje fajlove, dakle oni su manje zauzimaju, međutim imaju problem što je malo blurred ovde i ovde, na kraju ima zato što je tu kompresija napravljena da bude veća. Hvala, vidjet ćemo šta ćemo da radimo po tom pitanju. Dakle, to je implicitan metod. Dakle, imam xn plus 1, to mogu zbog linearnosti ove jednačine pa n plus 1 da rešim lako, i ovde će biti 1 minus lambda, je li tako, 1 minus lambda,
t je jednako xn. Odakle je xn plus 1 jednako xn sa 1 minus lambda. I ovo je meni iterativno pravilo. Ok, super. Šta to u praksi znači? To u praksi znači ovako. Imam neku polaznu vrednost x0, dakle imam početnu vrednost da je x od 0 jednako x0. To znači da će x1 biti jednako x0 sa 1 minus lambda. To znači da je x2 jednako x1 sa 1 minus lambda, što je jednako x0 sa 1 minus lambda na kvadrat. To je onaj minus koji mi se provlačio kroz forward Euler ranije, ja stalno sam mislio na backward Euler. Odnosno, xn plus 1 će biti jednako xn sa 1 minus lambda, što je jednako što i piše negde ovde, evo ga, xn plus 1 xn sa 1 minus lambda, što je x0 sa 1 minus lambda, pa sve to na n plus 1. Ok, to je to. Dakle, imam rešenje. To rešenje diferencijalne jednačine kaže da je xn plus 1 jednako x0, početna vrednost, sa 1 minus lambda na n plus 1. Ok, super. Šta je meni potrebno? Meni je potrebno da rešenje bude stabilno. Dakle, šta meni interesuje za stabilnost rešenja? X0 je nekakav konačan broj. To znači da je modulo od 1 sa 1 minus lambda na n plus 1, je li tako, konačno, dakle, da bi to bilo konačno, ovaj n plus 1 mogu da sklonim, ovu zagradu mogu da sklonim, ostavit ću samo modul, i taj modul mora da bude manji od 1. Okay. Dakle, 1 sa 1 minus lambda po modulu treba da bude manji od 1. Dakle, da bi kada se to stepenuje, bilo manje od 1 sve to i da bi vanishing away taj opcija. Super. Meni interesuje za koja lambda to važi. Šta ću gledati? Dakle, to je 1 sa 1 minus lambda po modulu, da je manje od 1. Ovo je lambda, nije x. Dakle, lambda i x mi se u fontu liče jedno na drugo. Šta ću da radim u ovom slučaju? Dakle, ja ću u ovom slučaju da uzmem recipročnu vrednost. Dakle, ovo je nešto pozitivno i ovo je nešto pozitivno. Recipročna vrednost vam izgleda ovako funkcija. Dakle, za negativne argumente je opadajuća, za pozitivne argumente je opadajuća. Jedini mi je problem kada prelazim sa pozitivnog na negativni deo, tada može da nastane problem. Međutim, meni je lambda, šta god bilo, 1 minus lambda po modulu je nešto pozitivno. Dakle, ja se sigurno nalazim u ovoj zoni ovde. Dakle, sa ovim nemam nikakve veze, jer šta god da mi je lambda, 1 minus lambda je apsolutna vrednost toga, je nešto pozitivno. Dakle, ja ću sad uzmem recipročnu vrednost. Recipročna vrednost od 1 je 1. I to će biti da je modul 1 minus lambda, ovde piše lambda na x, veće od 1. Ok, to je to. Je li vam ovo poznato? Pa imali smo 1 plus lambda da je manji od 1, sad imamo 1 minus lambda da je veći od 1. Sad ćemo to da uzmemo da rastopimo. Dakle, lambda će da bude jednako, lambda realno, plus j lambda imaginarno. Ok, super. Dakle, šta sad imam? Imam da je modulo od 1 minus lambda realno, minus j lambda imaginarno, manje, nije manje, nego veće od 1. Dakle, nismo u forward Euleru, nego smo u backward Euleru. Dakle, to treba da bude, šta je opalo, još jedan pol master, mislim da moram da im smanjim broj. Dakle, treba da bude šta? Veće od 1. Veće od 1. Super. Ako je to već tako, šta ću da uradim? Podići ću na kvadrat celu stvar, pa će biti 1 minus lambda realno na kvadrat. To je modul, dakle, izbacujem kvadratne korene. Plus lambda imaginarno na kvadrat, je li tako? Šta sam zaboravio? Zaboravio sam h. Excuse me. Dakle, ovde sam zaboravio, kad sam radio ovaj integral, da to pomnožim sa h lambda. Dakle, h lambda. Baš ovo, bad luck. H lambda, ima puno računa. H lambda, i ovde će biti h lambda, i ovde će biti excuse me, događa se, ali bolje da vidite kako stvari izgledaju, nego da pravimo romansirano predavanje. 1 minus h lambda, na kojoj da piše lambda, ne piše x, treba da bude manje od 1. Recipročna vrednost, mislim, tu radio negde recipročnu vrednost, ja mislim da jesam. Jesam, negde sam radio, treba da bude veće od 1. I tu je trebalo da bude h lambda. Dakle, my point je da je modulo od 1 minus h lambda veći od 1.
I od toga sam počeo. Ne znam zašto, čini mi se da sam to negde napisao, ne mogu sada da nađem gde sam napisao. Ne verujem da sam obrisao. Ok. Šta je tu je? Dakle, evo ga. Večer jedan. Jeste. Kako je moguće da to nije ostalo napisano nigde? Halanda, halanda. Ok, da zamotim. Dakle, to je to. Dakle, to pomodo na kvadrat da je veće od ja. Okay. Ajde sad da me ne nervira još i ovo, što imam problem sa flomasterom. Vada će ovaj da piše. Aha, ovaj piše nešto bolje. Dakle, to je to. E sad da vidimo šta je. Dakle, ako imate da je, recimo, a na kvadrat plus b na kvadrat veće od 1. Šta je to? Pa, nećemo a i b, nego ćemo da stavimo x i y, sa tim ste familijarni. Dakle, sad je ovo digresija, dakle nikakve veze nema x s ovim x ovde. Dakle, x na kvadrat plus y na kvadrat je veće od 1. Koja je to oblast? Pa jedinični krug je x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 1. A da to bude veće, nalazimo se izvan jediničnog kruga. Dakle, ovo sunce ovde, odnosno ako više volite, osenčena oblast ravni, dakle da ne crtamo sunce, nego da ne crtamo osenčenu oblast, je oblast stabilnosti. Dakle, ovde x, ovde y, evo da osenčimo to, osenčeno, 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 osenčeno. To je to. Dakle, izvan ovog kruga je oblast stabilnosti. Setite se da je kod Forward-Eulera unutar kruga bila oblast stabilnosti. Samo centar nije ovde. Zašto? Zato što vam je centar kruga shiftovan i to vam je shiftovan za 1 na desno. Dakle, kako će da izgleda oblast stabilnosti? Oblast stabilnosti će da izgleda ovako. Evo. H, H, sam zaboravio, H, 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 H. Naravno, zašto sam to zaboravio? Zato što ja to nikad ni ne razmatram, zato što izvršim normalizaciju i evo ga ovde. Ovde će biti H puta lambda realno. Ovde će biti H puta lambda imaginarno. I hajde da vidimo sad gde je exterior od ovog kruga. Evo ga, čekaj, samo nisam zaboravio negde H. Čini mi se da nisam. Ono što mi sad vrti se u glavi jeste da ovo okretanje, ovu recipročnu vrednost nigde nisam napisao, bio sam ubeđen da jesam. Ali se šta da radimo? Ako se negde pojavi, popravit ćemo. Dakle, evo ga. I sad da vidimo šta je. Ako je lambda h puta lambda realno jednako 1, ovo će da bude 0. Dakle, h puta lambda imaginarno može da bude j i može da bude minus j. Ovde pišem 1, ovde pišem minus 1. Dakle, imaginarni deo, evo ga, i ovde će da bude 1. Dobro, kada je h puta lambda realno jednako 1, dakle imamo ove dve tačke. Kada je lambda imaginarno jednako 0, koje mi dve tačke daju za ovu vrednost 1? Jedna je da je h puta lambda realno jednako 0, a druga je da je h puta lambda realno jednako 2, jer 1 minus 2 je minus 1, pa na kvadrat će da vam da 1, evo ga ovde 2. I evo je oblast konvergencije. Aha. To je oblast konvergencije koja je izvan ovog kruga. Dakle, šta mi je uradio Backward-Euler? Backward-Euler mi je uradio suprotno od Forward-Eulera. On ne samo što je mirorovao, flopnuo ovaj krug, nego vam je granično stabilne sisteme preveo stabilne. Prema tome, ako sa Forward-Eulerom simulirate nešto što je granično stabilno, ili ako sa Forward-Eulerom simulirate nešto i rezultat simulacije je nestabilan, možda je nestabilan, možda je ipak stabilan, ako nije mnogo nestabilan u simulaciji. Međutim, kod Backward-Eulera, ako dobijete da je nešto stabilno, pitajte se da li je to zaista stabilno, jer je moguće da je vaše integracijono pravilo stabilisalo sistem. Dakle, i Forward-Euler i Backward-Euler vam na stabilnost sistema nisu invariantni. Oni vam granično stabilne sisteme, pretvaraju sisteme koji su ili nestabilni u slučaju Forward-Eulera, ili su stabilni u slučaju Backward-Eulera. Evo vidite, to je to. Sad, kako bi to izgledalo u našem konkretnom slučaju koji smo imali ranije? Kakav je bio slučaj? Ne mogu sad da se tačno setim. Dakle, slučaj je bio x sa dve tačke plus x da je jednako nuli. Dakle, to je bila diferencijalna jednačina. Onda uveo sam da je y sa tačkom jednako x, a onda mi je x sa dve tačke, pardon, greška, upravo suprotno, gde je brisanje, evo ga brisanje,
uveo sam da je y, da je x sa tačkom jednako y, x sa tačkom je jednako y, a onda ću da dobijem drugu jednačinu koju ću sad odmah da spakujem na normalnu formu, da je y sa tačkom, to je x sa dve tačke, je li tako, kad ovo tačke nam ovde dodam još jednu tačku, jednako minus x. Dakle, moj sistem jednačinu izgleda ovako, d po dt od x, y, sad vam to pričam ponovo, ali smatrate ovo za čas vežbi, da je jednako 0, 1, minus 1, 0, puta x, y. Dakle, to je moj benchmark granično stabilni sistem. E, to je moj granično stabilni benchmark sistem. Šta se događa s njim? Šta ću sa njim da uradim? Ja ću sada da ga diskretizujem po Beckwerd-Euler pravilu. I kako bi išla ta diskretizacija po Beckwerd-Euler pravilu? Imali biste ovako nešto. Dobili biste da vam je x, y, evo ga, x, y, pa će indeks da bude m plus 1, d je jednako, početna vrednost, evo ga, x, y, n, plus, e sad šta je ovde plus? Plus, bit će h, dakle da ne zaboravim h kao što sam ga zaboravio ranije, puta matrica, ova, 0, 1, minus 1, 0, puta x, y, ali x i y su u trenutku n plus 1. Ne više n nego n plus 1. Do čega to dovodi? To dovodi do toga da imamo ovakvu situaciju, da imam x, y, n plus 1, minus h, pa ide moja standardna matrica, 0, 1, minus 1, 0, puta x, y, opet n plus 1, d je jednako, x, y, n. Ovo sada je borba sa implicitnim metodom. Negde je pisalo implicit, evo ga ovde implicit. To je pisalo, ja se sada upravo mučim sa tim što je implicit. A kako se ja mučim sa tim implicit? Tako što ću dobiti sledeće. E sad čekajte šta da brišem. Od ovoga, sad ne, kako stojimo sa vremena, pošto verovatno nisam kliknuo ovo, da, naravno nisam kliknuo. Ok. Klik, koliko još imamo, imaš 15 minuta. Dobro, od prilike. Dobro. Šta ja sad mogu da obrišem? Mogu da obrišem ovaj deo ovde. Žao mi je što sam zaboravio h, ali šta ćete, događaju se te računske greške, pogotovo kad imate previše materijala koje morate da ispričate za jedan čas. Dakle, gde smo sada? Evo je matrica. E sad ćemo to da uzmemo da prepakujemo. Dakle, to će da kad se prepakuje bude ovako. Imam jediničnu matricu, sad ću malo da preskačem korak i da bi išao brže, i ovde će biti 1, pa će ovde biti od ovoga minus h, minus h. Pa će ovde minus h i minus 1 biti plus h, pa će ovde da bude 1 od ovoga, od jedinične matrice, i ovde 0, dakle bit će 1, ovoga, puta x, y, sa n plus 1 indeksom, da je jednako x, y, jednako x, y sa indeksom. E sad pazite šta je. X, y, n plus 1, vam je jednako 1 minus h, h 1, na minus prvi puta x, y, n. Dobro, nisam zaboravio ovo na minus prvi, kao što sam zaboravio h. I ovo je vaše pravilo za iteraciju. Šta bi sada trebalo uraditi? Sve ono što sam uradio ranije, ali to neću ja da radim, ponoviti za ovu matricu. Dakle, sad bi trebalo ovu matricu invertovati, pa šta smo dobili kao inverziju, pa vidjeti gde su eigenvalues, pa šta je potrebno, i vidjet ćete da vam je potrebna nekakva negativna otpornost nekakvog paralelnog oscilatornog kola, koja bi napravila da sistem bude granično stabilan. Dakle, to bi bio suprotno od perpetuum mobile. Dakle, ne biste imali nikakve elemente koji su disipativni u kolu, a ono je granično stabilno. Šta više, imate jedan aktivni otpornik koji daje energiju kolu, a ta energija odlazi na jedan kalem i na jedan kondenzator koji ne disipiraju ništa. Dakle, to je potpuno suprotan problem od problema koji ste imali ranije. Dakle, kao što vidite, potpuno različita oblast za konvergenciju, odnosno za stabilnost rešenja. Sledeća stvar koju imam jeste da vam ponovo razmotrim šta se događa kada puštamo da vreme, da time step teži nulu.
Sjećate se, dosta detaljno sam tu radio kod forward boilera. Ovdje možete da uradite istu stvar. Da kažete ovako, ma šta mene briga za H lambda i H lambda realno? Dakle, to su fikcije. Dakle, lambda imaginarno i lambda realno, to su eigenvalues stvarnog sistema. Ali, kad ja to množim sa H, H je moj izbor. Dakle, ja ću sada da izaberem da mi H bude neka druga vrednost. I šta ću dobiti? Dakle, ja sad ovdje hoću da vidim kako izgleda u lambda i, što je fizički parametar, lambda r ravni moj, moja oblast stabilnosti. I gdje će da bude? Dakle, šta treba da uradim? Horizontalnu osu treba da podelim sa h, vertikalnu osu treba da podelim sa h. Gdje će da bude centar? Biće na 1 kroz h. Nije 1 kroz 2, nego 1 kroz h. Sekund. 1 kroz h. Gdje će da bude kraj kružnice? Na 2 kroz h. Gdje će da bude lambda imaginarno maksimalno? 1 kroz h, opet sam počeo da pišem 2, i ovdje će da bude minimum na 1 kroz h. Dakle, evo jedna tačka, druga tačka, treća tačka, četvrta tačka i evo je kružnica. Dakle, sada sam preskalirao celu stvar, to je kao ono kad sam vam rekao c jednako 1, l jednako 1, sada je sve preskalirano, tako da mi je h ušlo gde? H mi je ušlo u granice kružnice. Ona je ovdje bila lepo nacrtana. To je bio jedinični krug koji je shiftovan za jedan desno. Kod forward boilera je bio jedinični krug shiftovan za jedan levo i unutrašnjost kruga je predstavljala oblast stabilnosti. Ovdje spoljna strana izvan kruga predstavlja oblast stabilnosti. I sad, šta se događa ako ja promenim vrednost H? Ako uzmem da je H neka veća vrednost, na primjer ovdje, neko veće H, evo ga, pardon, neko manje H, dakle, h, ovo, 1, je manje od onog prvog h. A onda ćemo da dodamo još jedno h, koje će da bude manje od h1, i to neka bude ljubičasto. Dakle, to neka bude h2. I evo ga sa h2 kako će izgledati. Dakle, zato što se centri pomeraju sve više desno, kako smanjujete h. I na taj način će vam, kada h teži nuli, težiti da se poklope oblast stabilnosti kontinuumnog sistema sa oblastju stabilnosti diskretizovanog sistema. Dakle, i kod forward Euler i kod backward Euler algoritma, oblast stabilnosti se ne poklapa između diskretizovanog sistema i polaznog sistema. Ok. Da li to valja? Pa izvesno da ne valja. A šta možemo da uradimo u tom slučaju? Možemo da uradimo trapezno pravilo. I ja ću sada da pokušam za ovo preostalo vreme da vam uradim oblast stabilnosti trapeznog pravila. Pauza za brisanje tabla. Ok, imam još nekih 7-8 minuta tokom kojih ću pokušati da vam uradim trapezno pravilo, dakle, trapezoidal rule. Stabilnost. I to će biti jako važan rezultat. On je teške implikacije imao na bilinarnu transformaciju koju koriste Tetastinovu aproksimaciju i polako. Doći ćemo na sve to. Hajde vidimo čemu je reč. Dx po dt je naš standardni benchmark problem da je jednako lambda puta x. Lambda x, već ste shvatili gde se nalaze, nažalost kod mene lambda x su slično rukopisni, pa će onda font biti nalik jedan drugo. Ok, to je to. I sad šta imamo? Imam da je xn plus 1 jednako xn plus integral od tn do tn plus 1. Ovo je lambda puta x od t dt. I sad je pitanje, a kako ću ovaj integral da rešim? Kako ću ja njega da aproksimiram? I trapezno pravilo je kompromis između forward Eulera i backward Eulera. Dakle, xn plus 1 po trapeznom pravilu je jednako xn plus, evo da ne zaboravim h, evo ga h. Međutim, h će da množi jednu polovinu, pošto sam ga dva puta, čini mi se, zaboravio do sada, jednu polovinu od xn plus xn plus 1. Ok, super. Kako je ovo pravilo? Čim imam xn plus 1 sa leve i sa desne strane, to je implicitno pravilo numeričke integracije. Implicit. Implicit means trouble. Dakle, to je problem. Moramo da rešavamo po xn plus 1. Nekad je to lako, kao u ovom slučaju, međutim, kod nelinarnih diferencijalnih jednačina nastane problem. Možete zamisliti da je to x na 17. Samo to, već bi nastao problem. E, dobro. Ako je to tako, šta imam? Imam da je xn plus 1 jednako xn plus h
h pola xn plus h pola xn plus 1. Odnosno, xn plus 1 pred zagradom od 1 minus h pola, nisam, nadam se, ništa zaboravio, jer šta je bilo tamo, to je bilo, valjda jednu polovinu sam pisao, ne znam ja šta je bilo. Dakle, to je to, da je jednako 1 plus h pola puta xn. Odakle je xn plus 1 jednako 1 plus h pola sa 1 minus h pola puta xn? Super. Šta radimo dalje? Dalje se pravolinijski. Dakle, imam početnu vrednost, dakle, ova diferencijalna jednačina ima x od 0, da je jednako x 0. Opet, Fitiljev flomaster. Koji li beše da piše od ovih, svi izgledaju vrlo isto. Dakle, to je to. U tom slučaju će mi biti da je x1 jednako 1 plus h pola sa 1 minus h pola puta x 0. Čekajte, ovo... Gledam jedno, pišem drugo. Dakle, evo ga, x 0. Odnosno, x2 je jednako 1 plus h pola sa 1 minus h pola x1, što je jednako 1 plus h pola sa 1 minus h pola puta x na kvadrat puta x 0. I tako dalje, dok ne dođem do xn plus 1, što je jednako 1 plus h pola sa 1 minus h pola na n plus prvi stepen puta x 0. I ovo je rešenje moje diferencne jednačine. Dakle, šta sam ja dobio? Ovo ovde je, pardon, ne to, nego ona koja je eksplicitno rešena. Dakle, ovo je moja diferencna jednačina koja je rešena po xn plus 1. Dakle, ona vam od prethodnih koraka daje sledeći. A ovo je closed form rešenje sa početnom vrednošću. To je to. Naravno, šta bih ja želao? Ja bih želao da se to poklapa sa xn plus 1, koji je jednako čemu? Rešenje ovoga je e na lambda t. Znači, šta će biti? Dakle, to će biti x0, e na lambda, a koliko je t, to će biti n plus 1 puta h. Dakle, ovo ovde je lambda. Dakle, ja bih želeo da ova dva budu jednaka. Nažalost, ta dva neće biti jednaka, ali sada ćemo da vidimo koje su njihove oblasti stabilnosti. I opet, kada je ovo stabilno? Ovo je stabilno za lambda koji je manje, dakle, za real, lambda realno, realni deo koji je manje od 0. A ovo će biti stabilno ako je apsolutna vrednost 1 plus h pola sa 1 minus h pola po modulu, dakle da je to manje od 1. Dakle, ovo je uslov stabilnosti kontinuumnog sistema, a ovo je uslov stabilnosti diskretizovanog sistema. Da li se ti uslovi stabilnosti poklapaju? Da li se rešenja poklapaju? Rešenje ovo i ovo rešenje se ne poklapaju. Možete, oni će da liče jedno na drugo, pogotovo ako je vreme malo, ako je broj koraka malo. Međutim, kako vreme protiče, oni će početi bitno da se razlikuju. I tu nema pomoći. Ali hajde da vidimo šta će da se desi sa stabilnošću. Dakle, moj cilj je modulo 1 plus 1 polovina h lambda sa 1 minus, opet modulo, 1 polovina h lambda. Čekaj, samo napišem ovo lambda lepo. I da vidim kako stojim sa vremenom, da vidim koliko ću da probijem vreme. Excuse me, da, super. Opet nisam uključio vreme kada je trebalo, sam da imam ovde da... Zapišem oko 2 minuta. Ok, ajde da pokušam da vidimo. 7 minus h lambda modulo treba da bude manje od 1. Ovo je nešto što je pozitivno. Ok. Prema tome, 1 plus 1 polovina h lambda modulo je manje od modulo 1 minus 1 polovina h lambda. Ok, to je to. Sledeća stvar je, a šta se događa sa, ovo je pozitivno, ovo je pozitivno. Ako kvadriram, kvadratna funkcija mi izgleda ovako, ja se nalazim ovde, ne nalazim se ovde, dakle nemam ništa na negativnom delu, prema tome nemam nikakvu opadajuću funkciju, mogu da kvadriram. Znači, to će biti 1 plus... E sad da vidimo šta je h lambda. 1 modul na kvadrat. Ajde da vidimo kako će da izgleda taj modul na kvadrat. Ne, ajde ovako. Da je modul na kvadrat, ja ću sad ovde da stavim kvadrat i ovde ću da stavim kvadrat. To mi je najelegantnije rešenje. E sad da vidimo ovako, lambda mi je jednako lambda realno plus j od lambda imaginarno. Dakle, imam 1 plus 1 polovina h lambda realno na kvadrat, plus 1 polovina h lambda imaginarno na kvadrat.
Dakle, to je apsolutna vrednost leve strane dignutane kvadrata. Treba da bude manja od apsolutne vrednosti desne strane dignutane kvadrata. To je 1 minus 1 polovina h lambda realno na kvadrat, pa će onda da se na to još doda plus 1 polovina, dakle ovaj minus mi neće značiti ništa, kod dizanja na kvadrat, 1 polovina h lambda imaginarno, pa to ide na kvadrat. Super. Šta je sledeći korak? Ovo i ovo se skrati. To se skrati od uzimanja, dakle to smo mirni. Onda ću da dignem na kvadrat. Dakle, 1 plus dvostruki prvi put od drugi, h lambda realno. Plus 1 četvrtina h lambda realno na kvadrat. Treba da bude manje od 1, pa sad ide minus, dakle bit će minus. Kod dvostruki prvi put od drugi, 1 polovina nestaje, h lambda realno, pa će onda biti plus 1 četvrtina h lambda realno na kvadrat. Aha, pa ste ovo i ovo se skrati, 1 i 1. 1 četvrtina i 1 četvrtina se skrati. Dakle, imam da je h puta lambda realno manje od minus h puta lambda realno. Ne može biti bolje, prebacim to. 2h lambda realno je manje od 0. 2 je veće od 0, h je veće od 0. Lambda realno treba da bude manje od 0. I ovo je po prvi put da imam da mi se kod jednog diskretizacionog pravila poklapaju oblast stabilnosti za diskretizovanu diferencijalnu jednačinu i za polaznu kontinuumu diferencijalnu jednačinu. Diskretizovana diferencijalna jednačina je diferencijalna jednačina. Koja je posledica ovoga? Posledica toga je što kada radite pretvaranje kontinuumnih sistema, diskretizaciju kontinuumnih sistema, u diskretne sisteme, da biste radili digitalno upravljanje, uvek koristite Tastinovo pravilo, Tastinovu aproksimaciju, bilinarnu transformaciju ili tako nešto, što je upravo trapezno pravilo. Zbog čega? Da bi vam stabilan sistem ostao stabilan. Ako nešto malo mašite u dinamici, nije toliko strašno. Ali ako nestabilan sistem proglasite za stabilan ili obrnuto, vi možete biti u potencijalno velikom problemu. Implikacije ovoga na simulacije su dosta velike, a rezultat je da glavno pravilo za sve integracije u simulacijama je upravo trapezno pravilo. Kako se procenjuje local truncation error? Kako se pomoću local truncation errora obrazlaže zašto je forward Euler nestabilan, zašto je backward Euler stabilan i zašto je trapezno pravilo stabilno kad treba? Dakle, kada je polazni sistem stabilan, stabilno je, kada je polazni sistem nestabilan, nestabilno je, to ću da vam objasnim na jednom času sledeće nedelje i ja očekujem da ću onda da pređem na sisteme automatskog upravljanja. Ja se izvinjam što sam vas ja udavio sa ovim ovde, sa simulacijama. Međutim, ovo je obavezna background matematika koja će nam biti potrebna za primjenu kasnije. Simulacija je tu manje više ilustracija. Ja dijagonalizaciju matrice sam morao da vam ispričam. Ja sam morao da vam ispričam state space model. Morao sam da vam analiziram autonomne sisteme zato što su oni osnov za bilo koje razmatranje stabilnosti sistema. Dakle, to je bilo to za ovu nedelju. Izvinjavam se zbog grešaka koje su bile u izvođenjima, ali to se događa, suviše jednačina i mala je tabla, nije mi neka dobra preglednost. Toliko za ovu nedelju.